Pozdrav svima, radimo jedan jako lep zadatak koji je dosta primenljiv u našem realnom životu, jako koristan. Kaže, flaša zapremine 2 litre do vrha napunjena vodom. Potrebno je da odredimo masu vode u toj flaši. Naravno, flaša, a samim tim i voda se nalazi na sobnoj temperaturi. Ajmo da vidimo šta nam je u zadatku dato. Dakle, od podataka koji su dati, data nam je zapremina. Zapremina je po tekstu zadatka 2 litra. Ajmo od litre da prebacimo u decimetre kubne. 2 litre je zapravo 2 decimetra kubna. Jer sad bi lepo bilo i da te decimetre kubne prebacimo u centimetre kubne. Dakle, kad prebacujemo iz decimetra kubnog u centimetar kubni, množimo sa 1000, dakle bit će puta 1000, tako da ovu dvojku kad pomnožimo sa 1000 dobit ćemo da je to 2000 centimetara kubnih. To je prvi podatak. Drugi podatak koji možemo videti iz tablice, a trebalo bi da znamo i da zapamtimo, a to je da je gustina vode na sobnoj temperaturi zapravo jednaka 1 gram po centimetru kubnom. Šta se traži? Traži se da nađemo kolika je masa te vode. Kako možemo da nađemo masu te vode? Dakle, kažemo rešenje. Masu vode možemo da nađemo tako što pomnožimo gustinu vode sa njenom zapreminom. Dakle, masa vode je jednako gustina vode je 1 gram po centimetru kubnom puta zapremina je 2000 centimetara kubnih. Skratimo centimetre kubni, centimetre kubne. Masa vode će biti jednaka, množimo 1 sa 2000, to je zapravo 2000, dakle ništa se ne menja. Od jedinica nam ostaju grami. Dakle, masa vode će biti jednaka 2 kg. Dakle, lepo je zapamtiti da kad imate flašu od 2 litra vode, da ona ima masu 2 kg, dakle 1 litar zapreminski ima masu od 1 kg. To je sve što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!